Pile, šta znači mob? Pa mobil, pa mob, kao što fiksni fiks, mobilni mob. Koju pesmu pustiš suzu i da li ikada plaćaš? Vidio sam da nije baš pun klub, a to je jedino što može da me potrese kad je na tom nastupu bilo klima u početku, posle se napunio klub, posle je bilo sve super. Ali posle je džabe. Posle je džabe. Ja sam stresirao, krenuo mi suze, potrese se za glavu. Alo. Jao. Ja gledam pare, ja obožavam pare, svaki dan gledam pare. Ovo je šlikcena. Pratim i na streamu, na YouTube-u i pratim sve. Ja ne pratim. Ja, brate, pratim, svaki dan. Kako da li je istina da si bio u zatvoru? Nije uopšte to istina. Nikada ja nisam bio ni privaćen ni osuđen. Bio sam samo na trežnji, ne znam da li se taročeno. Ona je devojka. Ko je Tijena? iPhone. A, to je ona. Mislim, primitivna je. Dobra je, ali je primitivna. Ne u negativnom smislu, samo je tako. Dobro. Ja i Marko sedam u studiju. Napijemo se i radimo. Ja sam svaku svoju pesmu pijen napravio. I svaku svoju pesmu pijen s njim. Čuš ti kada spasi ljudi ti se zvrje u prvom kugaletima? Ovi se sve pa zvrje sam tebi zato što si indijanac. Oči ti ovaki klasiš po krivu, kretenču na narkoz. Frizurice, gejevi, ovo ono, ali interesantna činjenica da u vojsci dosta više muškaraca postale osobu, postale homoseksualci nego inače. Zanimljivo! To redko ko zna, ne stvarno tako, ako malo pogledaš internet. Kakve odnose imaš sada sa Tijanom iPhone? Više nisu seksualni. To je to. A tebi uče, ko ti je najsipatiji? Ne pratim. Ja to odlučno kažem da ne pratim. Šalim se, nemam ništa protiv parova, samo stvarno puno radimo, stalno smo u studiju, od ponedjeljka do četvrtka u studiju, od petka do nedelje smo preko radimo. Naporno nam je, ali to je to. Ali brate, ne možemo da kažemo da neki put u studiju ne pustimo parove. Pustimo, stvarno. Kad se napijemo, pa kao... Stvarno, brate, zabodemo i mi, brate, da, mora da to ima, brate. Ima, jeste, bilo je par prilike. Kakav imaš odnos sa kolegama, kako su to oni prihvatili? Narodnjaci nikako. Narodnjaci ne mogu očima da me gledaju. Posebno na aerodromu. Kad me vidi, svi mi se živi mršte. Jer opet, to je sad... Ja potrebu da je prevarim. Da, devojka je dobila sid od njega, šta sad ima više se nervira? Ne može dobiti dva put. Ne može dobiti dva put sid, šta je bolje? Čekaj sad. Ne pušim, ne drogiram se, ne vjerujem da se ne drogiram, a ja nikad u životu nisam probao drogu. To mogu da idem i na test i na bilo šta, probao sam travu 2009. godine. I konzumirao sam je par puta i to je to. Moj jedini poruk je pivo. Ja sam nju ovdje kod slačionice pitao da li želiš da odem u do WC-a ovo ono, ona je rekla ne, ja to radim sam pred kamerom, nikako drugačije. Ja sam rekao, e pa to ne dolazi u obzir, a onda sam čuo jednu informaciju koju ne moram da istinite, opet sam čuo kako će dobiti bonus jedan veliki, ako bude spavala 50 kamerova, 50 soba, da će dobiti ako bude spavala pred kamerom, ja sam mi tražio... Odi to već, ovako je ovo, ja sam tražio procenat, ona sam ja da sam više aktivan ne bih mogao da spavam. Ja sam toliko aktivan, posebno na Instagramu, radim live-ove, snimam se, slikam se, to je strašno, užas. Ja sam jako čudan po tom pitanju, meni muzika mora da ima jaku emociju da bi mi bila hit. Nije da kažeš onako fabrički kao to najbolje uradim kad se napijem jer sam i tada emocija onako u prvom planu. Uzmi veliku kašiku i stavi puno cimeta i pojedi ili sodu bekir bolu i zavi kiselom. Aha. To je jako inteligentno radite. Jako pametno stvar. Da nam budeš ovo oprošteno gostovanje. Naravno, sve kesu na glavu gdje je zategnen kanapu, možda to bolje. Pokaži nam svoj odmar, držiš u ruci i sliku neke devojke i da ih pričaš kao da je ona stvarno tu i da izdjevaš ljubav. Jo da si blesao malo. Jo Bože. Ja ti gadam, najlakše ti je da lakiraš nokti, da je primitiv, da više kako su oni maštoviti. Da li si ti emotivno ispunjen kao gastro? Kaže, pa ja sam emotivno, misliš kao veze i to? Da. Pa nemam pojma, ja sam valjda šta znam, mislim jesam. Da li znaš nešto o tome, da li poznaš nego si pitanje? Njegova simpatija i moja simpatija, naša simpatija je muzika. A brat, koji se još rekao? Što se tiče devojke, to delimo. Ne delimo, lažiš. Što ga ti kuće, ne laži sad. Evo, naslo, buk iz mom i gasno zelo devojke. Buk iz mom. Kako izgleda vaša savršenost kao devojka koju biste podelili? Kao ti. Mene su kao mlađi dosta ljudi izbjegavali, moji vršnjaci. Ja sam kroz moje odrastanje imao dva ili tri druga, razumeš? Ne znam iz kog razloga ljudi nisu toliko izbjegavali su mi i djevojke i ono, i likovi i svi oni, tako da cel život sam bio malo asocijalan. I to mi se i sad odražava jer
I Gazgoz me kritikuje zbog toga i svi živi kao haters i nisakim nećeš da se upoznaješ, naš, ljudi dolaze družno, ne mogu, stvarno nisam jednostavno naviku na tako nešto. Ja sam ono, ceo život sam bio tako nekako malo osamljen, imao sam par drugara i to je ovo bilo tako. Tvrdoglav sam, imam neke svoje stavove i svako ko se, koji se protivi mojim stavovima, ne može da bude oko mene. Čujem da si ljudina, veliki pozdrav za tebe. Ko je te rekao? Nisi potpisao anonimus. Hvala puno. Stvarno te dogledalo i kao... Ljudi, realno, nisam nešto pretrano lep, niti zgodan. Ako da ima slava, to dosta od ova. Jer kad pogledam ovako, osvrnem se i pogledam kako su me... Mislim, glupo je da se hvalim, ali sad pričam samo realno. Kako su me sve devojke i žene cimale, ne veram da je to baš bilo zbog moje lepote ili zbog toga kako izgledam. Spavaš s devojkom, imaš normalnu vezu, savršeno normalnu vezu. Ja ne varam svoj ribu, to znači da... Da, on ne vara je zato što... U toku ja skinu svoj ribu se stave, brate, to nije varanje, to je karanje. I prvi će biti Gastos, druga će Slađana, treći će biti Miki, četvrta... Možeš kažiti da će Miki biti treći? Ja ne da prekinaš dok stvaram. Četvrta Zorica, treći će biti Imran, šesta će Vesnica, brzo će ići doma, ta glupa veštica. Jeste, jeste, dosta su me ljudi osuđivali zato što je ima dosta kolotivno spotu. Ali eto, sad smo se malo udaljili od te priče, vidi se to po novim sportovima gde više nema toga, sve je kulturno, sve je fino i sve je prisutno. Osim tekstova, što je normalno, ja može baš sve da bude toplo. Severina. Darabu Marija ili Milica Pavlović? Čekaj, ima Milica Pavlović i Milica Todorović, njih dve meša, ne znam Pavlović koja. Pavlović je nešto vrtka. Kratko. A koja prva beše? To je Todorović sa dugom plavom. Ne, a koja je u odnosu... Dara ili Milica Pavlović? Dara. Imam sedem sa kompjuter, čuje babo, pa debila, ovo, a ono, pa druže, ajde sad ti malo sedi, pa snimi pesmu, pa se icima i za spot, pa se icima i za kola, pa se icima i za ribu, pa se icima da se sve to završi, pa onda kad sve to izbaciš i kad ja čujem i vidim tvoj spot, vidim tvoju pesmu, kažem, ok, dobro, onda ćeš ti imati meni pravo, govoriš, a ti si ovako, ti si ovako, jer se ja za to trudim, ja ulažem u to i vreme i pare. Ranije smo bili dosta bliže, sad više i ne toliko opet. To je taj neki sukup interesa i mišljenja. Sve se brzo izdešavalo. Nemam pojma, čudan je ovaj posao, čudni su ljudi u ovom poslu. Neverovatno ljubljani. Jel da? Stvarno su ljudi, ja bukvalno nisam morao ni da pevam. Oni su pevali svaku pesmu od reči do reči. Stvarno sam se iznenadio, nisam znao da me toliko ljudi tamo sluša. Fantastično. Evo, opnijem te pita kada zvanira... Naporan je... Naporanje da nema dalje. Mi smo našu scenu, mislim ja sam moj deo snimao dva meseca. Tako je. S obzirom da pričaju, kako sam ja inače veliki narcis i ekscentrik, mogu da kažem da je to istina. Jer čije ću slike držati ako neću sloje, kao pravi narcis. Imam tu sliku, imam ovde, imam sa moje leve strane još jedna, ovom je čak i omiljena. Jer držim dva zlatna krsta, tvore vreme sam nosio dosta zlata. Pa je onda to izašlo iz mode, pa su me nazivali seljačinom i džiberom. A sad nosim ove fancy lančeće, jel da? Bože moj. Pa je onda to izašlo iz mode, pa su me nazivali seljačinom i džiberom. A sad nosim ove fancy lančeće, jel da? Bože moj. Gdje su te bra? Te bra, je li uzgoj? Nemo. Kaj je te bra zlomiš? Šta misli? Kome si je začarao? Bukmop. Ljudi osmi, najte pitu za devojke, nema se... Koga razočarao život? Koga se razočarao sad trenutno u Vili? Koga razočarao? U Vili me je razočarala Jovana. Koja nije ni bila u Vili, one gore. Jovana me razočarala, nije pustila Vukovu kokainu. A dobro. Nema već. Kako da ne mislite da java lakše? Ovo je fizički napad, fizički napad. Čekaj, ama ti ne možeš da preboliš odbijanje. Ne, sad ćemo pričati. Ovako. E sad mi su lema, sad mi su lema da mi zastveni. Sad ćemo pričati. Ama ti ne možeš da podetiš pola, priči. Pa što se nisam na tome, ja sam fizičko, ti fizičko. Ajdo. Trebate muške da nešto potrebne, jedemo malo. Pa ne trebajmo da već se nema niko ništa da potvrđuje, samo ti i ja. Tako mi je. Tako je.
Evo i ti će daj zeleno svetlo. Daj, ima ko da zeleno svetlo. A ovo ću sve. Čekaj, kako što vidjeti. Ako želiš da radiš kao što ja radim, moraš da daješ onim ljudima što oni traže. A to su komercijalne pesme, pesme za klubove, jer ljudi idu u klubove da bi se proveli, a ne da slušaju balade i da plaču. Ja onda mlati tamo po onom, kad dođem da svojim onaj kompjuter u glavu, kad ga vidim, ali dobro, nema ja se, bolje to nego po ulici da pravi problem. Istina. Brate, dva te... Da, dužno za dva minuta, dovoljno dva minuta, već se znaju, već to brak se planira. Znam zašto ti dva minuta, mazati! Znam zašto ti sedi, tako, evo, ti će nema, ti će nema, ti će Ja ću ti objasniti. Pa dobro, dobro. Ne mogu s debilima se raspadam, sedi dole ti objasniti. Pa, a u posljednje vreme više ne čitam komentare. Izbacim pesmu, uđem samo da imam koliko pojemni pregleda. 150, 200.000, 300.000, 500.000, ja imam čao drago. Piši šta hoće. Ne znam, to su mi bile faze, otkud znam. Svaki dan se problem s nekom novom idejom, nekim novim imenom, ali je stalje Vuk Bobi Ostrim. Kako postavljaš sam sebi svoje umetničke imene? Nemam pojma, iskreno, kao mlađe sam bio dosta zaljubljen u Nike i u Air Max i sve to i on je bilo Air Mob, pošto je taj mob ostalo tako fiksirano, ovo sam menjao, ali dobro. Sad za sad ostaje Vuk Mob, neće više se menjao. Dobro. Pa dobro. Eto, i što je tu? Šta je tu? Normalno, šta je to čuo? Skine se devojka. Čekaj, slože ti neko kuša, nemoj da zližiš. Neprijatan miris, neću kažem da sam ovdje. Neprijatan miris se ovako u sopuri. Pa gas maska! Da mi svoj ribi, brate, s kojom sam, brate, razumeš? Iz Beča, da li si dalje ne? Pa jesem i nisem, ne znam kako. Trebalo sam nekako zbunjeno u stanju, što se tiče emotivnog plana. Ajde lepo, vidi se prema što odiš. Idemo jednu zadnjičku smo. Ajde. Praviš da ne. Nečinica. Koji si srednju školu išao? Pa išao sam u više srednje škole. Tako, prvo sam bio u MOC-u, pa sam bio u hemijskoj, pa sam me dakle izbacio i pa sam onda išao u turističku Vardarno i tu sam završio na kraju. Bukvalno smo krenuli za Beograd i gledam ja njega, gledam mene kao ne ide nam se u Beograd, šta će. I uđemo na Hero Maps i gledamo šta je blizu i idemo u Veneciju. Hoćemo, imali smo, daj Bože, smo imali 1000 eura u džepu. I bukvalno smo otišli tamo sve potrošili, ne znam kako smo se vratili, jedno smo uspjeli da se vratili. Sve znali, koliko do punkta i to. Bukvalno smo, jedno smo se vratili. Sjajno. Što koristiš za negu lica i tela? Ništa ne koristim. Ranije sam koristio neke kreme, a sad vam ništa, uglavnom pivo. Pivo. Da li, tu je ovdje problem, brate srpske repcere, zašto se u Srbiji reperi toliko trzaju komentara, zašto je to bitno, da razumeš, misliš da u svetu, brate, mi sad pričamo o Jantara, misliš da njega boli kurac ko me lajkuo sliku na Instagram ili što god, mislim, naravno ako je jako bitan ili što god, misliš da on čita svoje komentare, pa nije to brate. Ja, postoji velika razlika između nas i njih, a to je zarad, oni zarađuju jer je onaj na toj muzici. Ja kad bi zarađivo, ne milijone, kad bi zarađivo, ne ni stotine hiljada, kad bi zarađivo desetine hiljada eura na mojoj muzici, ja bi ih još više provocirao da još više komentarišu. Ali s obzirom da mi jedino od toga što imamo, mislim, ima i tu zarade, naravno, ali ne u tolikom, u tolikom broju kao što je u Americi, znaš. Onda u razredu ti kad se trudiš za nešto i neko dođe i pljune ti rad, opet to je malo bezobrazno. Znaš, postali su jako bezobrazni, lojalna, pametna, samostalna i naravno lepa. Da li planiraš ponovo ulazak u parove? Ne. Ne. Nema tih para. Pesme valjale. Ne, mi nismo... Da uzimate račun. Da. Prvi put da ćemo svaka čast. Pa mislim, ono, mi smo entertainment. Uvodili su, ali to nije naš pak. Mi dođemo tamo za fiksnu cenu, odradimo što imamo da odradimo i odmah. Ja kad sam rešio da pređem u komercijalnu muziku, niko nije bio za to. Svi su rekli, ne, tebi ovo stoji, ti budi šta jesi. Sam rekao, okej, bit ću ja šta jesam, samo ću u neke malo komercijalnije vode, ali nikad u životu svom nisam sanio da ću doživjeti uspeh kakav sam doživao danas. Ljubav će da mi radi decu. Amen, već ako ti... Kako diplomatski odgovaraš, evo, pogovom da pratiš stranice? Znači ti stvarno su skupio ljudi?
pa možda 50% narodnih pevačima. Prijateljstvo nije uspeo da pronađe ni na estradi. Nemam toliko veliki kontakt ni sa kim sa naše scene. Đala Buba, sa njima se povremeno čujem, sa njihovim menadžerom se češće čujem. Sa Rastom nemam kontakt, imao sam ranije, više nemam. Ne znam. Ima priliku da bude moj prijatelj, nije skorita tu priliku, to je to. Seksualni prijatelj? Ne. Nego? Neće pričat više. Jer je glupo, bolesno, i ovaj čovjek je bio tu, i ona je bila tu, kad je spomenula išla ga ispacka, tako da nema smisla. Ovako, da ona ne nešto iskreni čelađa, nikad ne lako. Ona je mene da... Preuzimanje posla, preuzimanje nada, preuzimanje publike. Sve više i više publike prati mene, Gastu za Đalu, Rastu, tu neku novu generaciju Stojana, koji imaju već stariji, koji su pravi pevači, imaju, koji imaju ozbiljan vokal i kvalitet, više nisu to. Jesu oni cenjeni, ali nisu više toliko aktualni. I onda tu postoje neka određena doza ljubomore, što zbog publike, što zbog nastupa, što zbog cene nastupa. Imam pozitivan komentar na sve to, mislim imam pozitivni komentar na moju muziku, razumeš? Mene reaguje me, jer me sluša i Srbija, i Crna Gora, i Bosna, i Hrvatska, i Slovenija, čak su mi se javljali iz Chicago u Americi, kao brate, volio bi da dođe, mogao li ovdje te puno slušam, volio bi da dođeš u Chicago da nastupaš. Mene to opet znaš. Da, meni to opet razumeš, znači me, kad su u Americi su me čuli, ja znam onda da sam nešto postigao, da sam nešto radio. Sad mi neko kaže, meni se to ne sviđa, ali dobro, druže tvoj, meni se ne sviđa 80% naše srpske scene, pa nisam na kompjuteru. Upoznajem se trenutno sa nekim, sad idem polako, ne ulazim baš tek tako. Bila, dobro. Marko je napravio neku matricu i mi sad svi vam sedimo, slušamo, komu dobro, ovo može da bude hit, ovo ono. Sad celi šta ćemo, kako ćemo, ko ajde ovdje za cijel sve, ajde. Isklepali to, prvo smo mi snimili, Đu se posao da čuo i rekao je vrat, ovo je hit, ovo će biti vrh. Kao ćeš da se ubaciš, hoću naravno, ubacio se on tu, mi smo sve tek upoznali. I onda je sve to krenulo svojim tokom, tad su mi ljudi... Učiteljica. Da. Kaže učiteljica, da li si završio faks i da nisi pevač, kom bi se profesijom bavio? Završio sam išao poslovno, pa četvrtu godinu vanredno i onda posle toga i master. A da se ne bavim muzikom, verovatno bi se bavio nekretninom, pošto se tim inače bavim, pored muzike što radim, uslovno na vreme sa ocem, malo nekretninom. Kako je tržište sada? Jako slabo. Jako slabo, nema se para više kao na nekom. Nema narod para uopšte, ali bit će bolje. Dobro, kada će nova pesma? Najveća ljubav? Najveća ljubav, nemam najveća ljubav. Ne još uvek. Najveća.